Veliki pozdrav svima, dragi moji. Danas želim da pričam sa vama o jednoj izuzetno bitnoj temi. A to je šta vas koči, šta vas blokira, šta vas ograničava ka fenomenalnom životu, ka ispunjenju svih ciljeva, ka ostvarenju čega god vi želite. Prva i osnovna stvar koju verovatno i sami znate jeste da ljudi često bacaju fokus na ono šta ne znamo umesto na ono šta znamo. Zbog čega vam to pričam? Pa pazite ovako, vi živite život kakav god da živite i sa nekim nivom znanja, ali takođe vi imate ogroman nivo neznanja. I znači vaš život oblikuje ono šta znate, ne ono šta vi ne znate. Zašto to pričam? Pazite ovako, vi sve što znate, vama to vaše znanje daje instrukcije kako da se ponašate, kako da radite, kako da razmišljate i ostalo. Sa vašim neznanjem ćemo mi lako. To vi šta želite vi možete da naučite. Bitno je da ono šta vi znate i ono u šta vi verujete da je istina, da vi to preispitate, da vi vidite da li tu treba nešto da se skloni, da vidite da li tu treba nešto da se promeni, unapredi, sredi. Zašto? Zato što je to svakog dana u vama. Kada vi ustanete, vaša istina je za vas broj 1. Vaše znanje je za vas broj 1. Vaše neznanje je tamo negde. O neznanju ćemo lako. Hajmo da vidimo o čemu mi to razmišljamo. Šta mi imamo kao vrednosti? Koje smo mi to vrednosti postavili na najviši nivo? Znate, naše vrednosti, naše uverenja su izuzetno jak sklop, izuzetno bitan sklop našeg funkcionisanja. Zato što vi imate neko uverenje, nešto šta vas vuče, vodi da radite to i to. Ako vi ne znate šta je to i ako vi ne preispitate da li se to vaše uverenje kosi ili je u liniji sa vašim ciljem, neće biti dobro po vas. Zato istražite sebe, uporno pričam ljudima, dosta više istraživanja drugih ljudi. Istražite sebe, vidite u svom sistemu šta vi imate od alata. Kada kažem od alata, to je to. To je ono o čemu mi razmišljamo. To je ono na čemu vam je pažnja. Pa ne može vama pažnja da bude na 78 stvari, a hoćete da budete perfektni u jednom. Multitasking je potreban ponekad, ali preterivanje odlazi. To je sad samo jedan primer, da se ne sklonim sa teme. Znači, nas ograničava, nas blokira ono šta već imamo u sebi. Ne samo na mentalnom nivou, već i na duhovnom. Neki obrasci razmišljanja koji dovode do određenih emocija. Određene emocije dovode vas do određenog stanja, do određenog psihofizičkog stanja. Zato, ono šta vas blokira i šta vama smeta je ono šta je već u vama. Istražite to, vidite šta vi to imate u sebi. Kakva razmišljanja, kakve jednostavno emocije gajite prema nekim situacijama. Prema nekim osobama, prema nekim događajima koji su možda bili ili koji će tek biti. Istražite sebe, učite o sebi, vidite jednostavno šta vi tu možete da ispravite. Zato što mi često nismo svesni, ponavljam, mi nismo svesni svega šta je u nama. Tu mogu sada da vam pomognu razne tehnike. Sada to će biti skroz neki drugi video. Najbitnije od svega da počnete da lagano saznajete sa svih strana ko ste vi. Šta ste vi? Čemu vi težite? I da li ono šta imate u sebi je u liniji sa vašim ciljem? Kada to počnete da radite, vama je uspeh zagarantovan. Vi se menjate na bolje. Vi kažete, hej, zašto ja mislim to i to o ovome, to mi uopšte ne donosi dobro, to mi iznervira, to mi ne služi ničemu, to mi samo dovodi u negativne situacije. Naučite nešto iz toga što imate u sebi, jer sve je tu sa nekim razlogom. Naučite zbog čega je to nešto tu u vama. Ako vam se ne sviđa, menjajte. Ako vam se sviđa, unapredite. Kao što uvek kažem, nikad nismo na istom nivou. Uvek ili napredujemo ili nazadujemo. Te tako, hvala vam što ste pogledali ovaj video, hvala vam na svemu. Vidimo se uskoro na nekim druženjima ili ovako preko videa, kako god. Veliki pozdrav od mene i sve najbolje.